Živimo i radimo u specifičnim uslovima. To se isto naravno događa i sa vama, s tim što, jedna tako kažem, u sve to i problem fizičko opterećenje, normalno fudbaleri moraju da vode računa, jer je njihova obaveza, pored toga budu spremni da budu i zdravi, naravno, svi to želimo. Kako se snalazite tu? Pa evo, imali smo zaista sreće, Filip Tolić, kapitan, je bio jedno vreme u izolaciji, međutim ispostavilo se da on i sve vreme bio negativan, imao je samo nekoliko dana temperaturu, ali nismo želi da rizikujemo, bilo je to u pauzi, on je uradio test negativan, je ostali igrači su svi zdravi, u pravu ste, veliki su to napori, da. Organizmi su izloženi velikom opterećenju i ono što je preporuka naša je redovan odmor, suplementi, dobra ishrana i da se po svaku cenu sačuva imunitet. Korona je nova realnost našeg sveta, niko ne zna koliko će da traje i kako će izgledati ni naredni mesec, a kamoli nešto duže. Ono što čovjek može da uradi je da pazi na sebe, na svoje zdravlje, da proba da se ne izlaže riziku, međutim u isto vreme moramo da nastavimo i da živimo i da radimo. Mi našoj deci govorimo da budu poslušna, da li su vaši fudbaleri poslušni što se tiče te kontrole? Pa vidite, Pirot je manji grad u odnosu na Niš, Beograd, Novi Sad, sigurno da oni u ovim danima i žele i da izađu i da ne da se provedu, ali da provedu neko vreme u kafićima, preporuka je da budu napolju i da ne ulaze u zatvorene prostore. Nosimo maske, svi poštujemo te norme i nadamo se da ćemo ostati pošteđeni od slučajeva u našoj ekipi. Ono što znamo kada ste ga u pitanju, to je dobar rad, dobro se radi i ovih dana. Fudbaleri, bez obzira, malo pre sam dolazio peške i boga mi, užasno je da se hode u hladovini, a kamoli da se igra ovde. Videli ste sami u treningu od sat i 20 minuta, to je drugi trening danas, pre podne smo imali određena deonice trčanja, imali smo skoro 5 pauza od po par minuta za osveženje. To je neko pravilo. Sada oni se redovno hidriraju i probaju između tih treninga da što bolje se oporave. Znate i sami, jako je teško trenirati po suncu, ali isto tako teško i po hladnoći. To je život fudbalera, te pripreme su uvek teške. Ono što je sigurno, mi ćemo kvalitetno da ih odradimo, imat ćemo i prijateljske mečeve i do 15. augusta, kad je prvo kolo ovde sa Slogom, nadam se da će sve kockice da se sklopi, da ćemo imati reprezentativnu ekipu i da ćemo najmanje biti na nivou od prošle godine. Vi ste mi rekli na početku da ste imali u planu odlazak tamo kod Ivanjice, međutim, s obzirom na ovu užasnu situaciju, niko ne sme se makne van grad. Jeste, evo, mi imamo 6 od 7 utakmica zakazanih, za sad nam niko nije otkazao. Imamo taj poziv od člana naše uprave Tomaševića za Katiće, to je selo pored Ivanjice, jako lepo, nadmorska visina od 1000 metara, sveže, ima tu teren, svi uslovi su kako treba. Kako ste rekli malo pre, vrlo je teško izvesti i putovati, jer ekipe koje su i na Zlatiboru i Javor ne žele da budu konforne na svojim stadionima i pogotovo superligaši su uvek u nekoj prednosti. Vidjet ćemo, probat ćemo. Svako gleda sebe. Tako je, probat ćemo da zadržimo tu dobru organizaciju mečeva, oni su jako bitni, pričat ćemo sa ljudima iz uprave da vidimo da li postoje mogućnost. Ukoliko nema mogućnosti da ih odradimo, radit ćemo ovde u Pirotu, imamo ovde sve uslove. Pomenuli ste trening utakmice, uželjali smo se fudbala, kao planirate prvu? Mislim da je 18. Sinđelić iz Niša, prva utakmica tradicionalno, za posle, nemojte me pitati, Čira ima spisak, meni je bilo bitno prvi put kad sam vidio da su reprezentativni protivnici i da će biti po rasporedu koji je nama bitan. Mislim da nam je još jedan termin ostao nepopunjen, iz razloga što je Radnički nije mogao da nam izađe u susret, ali i to ćemo naći protivnika, sigurno. Prošlo sam rekao, prvo zdravlje, a posle bodovi, to ću ponoviti i sad. Hvala puno.